Evo da vam malo i kišno Sarajevo uslikamo, sasnimimo, da imam za uspomenu. Ja. Ćao majka. Oče, ćao. Evo nas isto bande. Srećom ponijeli smo kišu, brat. Ja. Evo ide. Inače, evo ono... Šuta jada od Mostara grada. Pa evo, roker je. Imam ja svakako kapuljač. Neki ima. Imam i ja. Brokera. Aha. Sakrili smo se raja od kiši. Kiša nam pada u Sarajevo.